Hvala, nastavak istog. Znači, da ponovim suštinu. Mi nismo došli ovde da razgovaramo sa vladajućom većinom. To nas zaista ne interesuje. Došli smo ovde da razgovaramo o predlozima za članove Fiskalnog saveta. Ovo je predlog Ministarstva financija, koji pokazuje poštovanje prema ovom odboru. Ovo je predlog Narodne banke, koji pokazuje poštovanje prema ovom odboru. Nemamo predstavnike predlagača, nemamo predstavnike, odnosno same kandidate, da sa njima razgovaramo. A ova priča o tome ko šta misli o ekonomskoj politici, o Keynesu i kome već ne, zaista nije predmet razgovora ovde, ovo je samo trošenje vremena narodnih poslanika, na ovakav način ne bi smeli da vodimo sednice. I da ponovim još jednom, 31. marta 2011. godine su i izabran Fiskalni savet, 31. marta ove godine su trebali biti izabrani. U to vreme Srbija je imala predsednika, tako da ovi razlozi za hitan postupak, kako navodi predlagač, zato što su bili raspisani izbori za predsednika Republike, zaista ne stoje. Ovakve stvari ne bi trebali raditi, dosta je bilo kada dođe na vlast. Neće držati ovakve sednice, znači poštovaće se procedure, oni koji su birani i predlagači će prisustovati sednicama odbora i na njima će odgovarati na pitanja poslanika i ovakve sednice sa ovakvim obrazloženjima koje vređaju dostojanstvo Narodne skupštine zaista nećemo nikada organizovati. Hvala vam.